Sanja i Rada ili Radmila, moji su gosti. Želim im dobar dan i ovdje u studiju da uzvratimo ovu posjetu pošto smo se vidjeli u prirodi. Dobar dan, drage moje, zdravo Rado, kako si? Pa naravno sa Rošovama. Zdravo Tanja, izvoli. Izvali, ovo je što? Za tebe. Za mene, definitivno. Definitivno. Znači da sam ja, pa moram da vas zagrlim, hvala. Položila si prvi čas. Položila sam prvi čas. Dobar dan. Slavko je moj. Slavko, hoćeš da mi pomogneš? Rekao si da nikada nećeš da staneš? Ne, nego da nikada nisam stala, a verovatno i neću. Ti to odmah uzima, muška ruka se otvara. Evo, pa da ti pomognem. Da vidiš što sam dobila. Evo, ovako. Aha, ti možeš, evo, štitnici. Tanja, šta nam je ovo? To je lakat, ja mislim, ovo je kolena. Tu su štitnici za lakat i za kolena. Tako je. Imaš samo za jedan lakat, moraš da biraš. Malo jedan, malo drugi. I evo, izvoli. I ja, hvala ti Slavko, nije trebalo. Šalim se, imaš naravno i ovo drugo. Pogledajte ove prelepotice, ovako govore danas deca. Malo su ženskaste, a? Pa jeste baš, nisu za tebe nego za mene. Ovo je ono što sam čekala, pitala sam da li mogu, rekla mi je Tanja, ako prođeš prvi čas kako treba. Tanja, hvala mnogo na svemu, evo sad šalu na stranu. Koje su ovo, koji je ovo model? To je Rio Roller Lumina. Lumina inače u pet boje, u pet varijanta. Ima, ali su se pokazale kao izuzetno udobne i idealne za neku rekreativnu vožnju, da kažemo tako, za neku aerobnu vežbu prosto u prirodi. A ovdje šta smo doneli? Ovdje imamo jedno... Ovo je jedan mali deo onoga što mi imamo u ponudi. To su sve originalne rošove iz Engleske. U pitanju je Rio Roller i Rookie Roller Skates. Znači, to su dva najbolja brenda u Evropi. Njihovi najnoviji modeli. Čisto, evo, prosto, znači, to je jedan samo mali deo. Ma da, znam, imate mnogo na Instagram profilu Rošo Shop. I ovdje je kaciga obavezna, pričali ste mi Nadi, Natalija vozi, ali obavezno štitnici i kaciga, jer definitivno tako nećeš pasti. Isto kao i na svim ostalim točkovima, malo pre ste razgovarali o tome, i na motorima i na biciklovima, uvijek je potrebna zaštita. I na kraju krajeva ja lično mislim, ja se bar lično bolje osjećam i opuštenije kad imam i štitnike. Naravno da sa rošom može da se padne, mislim, nije ništa... Tanja, definitivno da rešimo kako se pravilno kaže, rošu le ili rošu e? Ja bih volao da to Rada kaže. Rado, dobar dan, dobrodošla. Rada me naučila Slavko da vozim. Jel da? Pa mislim da, sela sam posle 25 godina, to jeste stala na rošu. Kako se kaže? Pa pravilno se kaže roll šue, zato što to se izvodi iz nemačke reči šue, što znači cipela, a roll je samo kao pokret. Kotrljajuća cipela. Da, kotrljajuća cipela. I tako da kaže se roll šue, roll šue. Ne, sve više ljudi, ja sam nosio tamo na Adi i sve više ljudi na roll šuama. Roll šuama, da. Mora da se vežba. Mora da se vežba. Ali nekako su one... Bićina, pa... A šta se dogodilo? Nekako kao da su nestale posle one lude disco ere. Pa evo sad. I nigde ih nije bilo i sad jednom opet se mi voze roll šue. Slušaj sad Tanjinu priču, kako je krenulo. Kao i u prilogu koji je bio malo pre, znači ja i moja sestra rođena smo odrasle na roll šuama i na klizajkama. Mi smo imali tu čast i mogućnost da nas roditelji da nagrade tim stvarima. I to je jedan deo mog, najsrećniji deo mog detinjstva. Znači, tu slobodu na klizajkama i na rošuama, niz ulicu, meni je to bilo nekako, živjela sam za taj moment. I žela sam svojoj ćerki da prenesem taj osjećaj, sam shvatila da današnja deca baš i nemaju mnogo mogućnosti za takvu priliku i onda sam ukapirala da mi u Srbiji nemamo rošuje. Da, nije bilo. I meni je bilo prosto nevjerovatno. Osjećala sam da su naša deca, a i mi, jel da, stariji generacija, prosto diskriminisani. Zašto cijela Evropa ima, a mi ne? Tako je, u čemu se radi? Borimo se za našu decu. Uvezla ove prave britanske, odnosno iz Londona, koje su zapravo ove ovakve koje vidimo ovdje. A kako je došlo do poznanstva i saradnje Rade i Tanje? To je isto interesantno. Zapravo Rada je odrasla na rošvama i htjela je zapravo da se usavrši, da traži deo, pa je pozvala Tanju. Tako je, mislim, ja vozim rolšoj od 10. godine, ali sam krenula sa rollerima jer prosto nekako podrazumevalo se, niko više nije vozio rolšoje. I onda sam sa možda 9 godina otkrila jednu seriju koja se zove Soy Luna i to sam gledala na Disney Channelu. I zaljubila sam se u taj sport i krenula sam, dobila sam svoj prvi par rolšoja i krenula sam da vozim. I skoro sam, mislim, nedavno, možda pre 3 mjeseca, sam kontaktirala Tanju
jer me zanimalo da li možda ima kočnice, jer moje su bile potrošene već. I s obzirom na to da sam živala u inostranstvu, tamo sam kupovala preko Amazona i sad u Srbiji nije bilo i onda sam je pozvala i... I tako je sve nastalo i tako ćete. Imate sada ideju da zapravo otvorite školu, što bi se reklo, Rošva? Mi imamo jako mnogo ideje, mislim, mogli bi da pričamo satima o tom. A možemo i da nastavimo priču da ovde... Ono što je sigurna ideja, to je škola za Rošve, to je sala za rolanje i to je da vratimo Rošve u Srbiju. I da i naša deca, a i mi, odrasli. Mislim da je za žene fantastično, to je jedna vrsta aerobne vežbe. I nema ono što smo pričali, nema starosne granice. Ne postoji. Pre nekoliko Slavko je zvala, zapravo pre nekoliko dana je pitala žena da kupi 58 godina. Tako je, tako je, tako je. Gospođa jedna, ja ju ovim putem pozdravljam, znači žena koja sa svojim unukama vozi Rošve. Znači šta je to čudno, moja baka, u stvari, ona je bila lekar, u Somboru je živjela i tako dalje, ona je sebi za 80. rođendan uzela Rolls-Royce. Jer je stalno to želela, a nikad joj nisu dali i postoji ta neka roditeljska pretjerana pažnja. Nemoj, nemoj, nemoj. I ona je sa 80 godina sebi ispunila tu želju. To nije ličilo, bog zna šta. Mi smo se šalili sa njom, ona je bila vrlo ugledna žena. Vukla se malo u dvorište gore dole, ali to je njoj bilo dosta da joj srce bude na mestu. Tako da pretpostavljam da je emocija na dnu ove priče. Jeste. Evo ja sam sljedećeg godina punim 80 i evo dobila sam Rolls-Royce. Ti si mala beba. Tako da znaš, da. Pošto Tanja zna otprilike, održava kontakt sa svim svojim kupcima i mušterijama. Malte ne ih zove svaki dan da ih pita kako su Rolls-Royce i tako dalje. Tako da, Tanja, gde možemo da dobijemo sve informacije u vezi sa eventualno ovim Rolls-Royce i svim ostalim i sa delovima i sa ovim zaštitnim delovima? Znači ovako, sve informacije putem broja telefona koji se nalazi i na sajtu i na Instagram profilu i na Facebook profilu, to je moj telefon, moj broj, kogod okrene dobit će mene. Tanja Raško, Rolls-Royce shop. Tako je. Adresa sajta je www.rolls-royce.com, znači Rolls-Royce, nema kvačicu. Na Instagram profilu i Facebook profilu to je Rolls-Royce shop, znači vrlo prepoznatljivo, vrlo autentično. I neka svi budu slobodni za sve informacije koje su neophodne, slobodno mogu da se obrate. A za onu priču o školi tek ćemo pričati, s obzirom da ste rekli... To ćemo tek pričati, veliki je plan, Rada i ja nećemo da otkrivamo. Dobro. Rada kao jedan od velikih ljubitelja sa kojim ja kontaktiram, kao i sa ostalim kupcima, jel da ima fantastične ideje, negde smo se pronašli u tim idejama i meni je drago da takva devojka postoji u Beogradu i imamo velike planove, ali ajde neka to bude iznenađenje za neki sljedeći put. Ali da dođete kod nas prvi da nama kažete. Ja i vas pozivam da dođete i vi kod nas. Evo nagovaram Slavka da stane na ove Rolls-Royce. Slavka ćemo do sljedeće emisije da naučimo da vas. Nismo znali koji broj nosi, pa ne možemo sad da ga nagovorimo, pošto ovde vidim neke male ženske broje. Bilo bi kao Bambi na ledu. Ajde, kad bude neki komični deo emisije. Ne, ne, ne brini se. Svako čuvam ja svoje goste, treba će mi za ubuduće. Dobro. Pošto Slavko ne bi stao na Rolls-Royce, a na Vespu si stao, ili tako? Ne, na Rolls-Royce nisam, možda bi, a Vespu vozim, da. Aha, dobro. Ovo ćete zanimati ovaj sljedeći prilog. Samo da vam se mnogo zahvalim i mnogo vam hvala na ovom mom poklonu. Pre svega, ostajemo na vezi i sve vaše dalje, da kažem, Rolls-Royce ciljeve pratimo. Ja se vama zahvaljujem zato što ste mi dali priliku da neku svoju ideju prenesem i nadam se da će to uspeti, pričamo o tome i dalje.